A gledajte, vi ako hoćete da dobijete, postoji nešto što se zove namenska vrednost i postoji nešto što se zove istinska vrednost. Namenska vrednost je mobilni telefon. Alo, ženok, ćemo da idemo, se šetamo na Staru planinu. Namenska vrednost. Istinska vrednost je ljubav. Ne možete da dobijete ljubav od mobilnog telefona, ali od čoveka, od bića, vi možete dobiti istinsku vrednost, a to je ljubav. Ali, da biste dobili ljubav, vi morate tom biću da date, da ga stvorite po svom obličuju, što znači da mu date slobodnu volju. E sad, tu postoji rizik. Ako vi date biću koga stvarate slobodnu volju, evo, vi imate dete. Vi kad rađate dete, vi je vaša supruga, vi ulazite u rizik. Sutra vaše dete može dođe da vam psuje majku, da vas isteraju iz kuće, da koristi sve demokratske zakone, da se s vama obračuna. Znači, možete da dobijete ljubav od njega, da s njim radite, da ovo, a možete da dobijete najvećeg neprijatelja u životu. I znači, vi stvarate pod rizikom. I sad pazite ovo pitanje, da ja vas nešto pitam. I to je pitanje za sve gledalce koji budu gledali ovu emisiju. Zamislite ovakvu situaciju, da neko vam kaže: ej, Aleksandre Dikiću, čujem da ćeš da se ženiš. Da, našao sam finu devojku iz dobre familije, odlično, bravo. Ali pazi ovako. Da li si spreman da riskiraš, da dobiješ dete koje će sutra da ti psuje majku, čiji će potomci isto da ti psuju majku, da govore sve najgore o tebi. Ti ćeš da gledaš kako će tvoja deca da se ubiju između sebe, da siluju jedni drugi, da jedni drugima prodaju drogu, da jedni drugima otvaraju konclogore, da rade da imaju seks sa životinjama, da rade najstrašnije gadosti. I na kraju, jedan mali broj tvojih potomaka koji hoće da bude na tvojoj strani, Dikiću, ako hoćeš njih da spasiš, da budu sa tobom kroz celu večnost, moraćeš da siđeš na zemlju u ljudskom obličju, da dođeš kod njih i da te oni ubiju najtežom smrću. Ne da te upucaju sa strelom, bam, kroz srce i kraj priče. Ne, bato. Studenti sudske medicine na medicinskom fakultetu uče koja je najteža smrt. To je razapinjenje na krstu. Medicinski. Pa to ste vi učili, u stvari. Ja sam zaboravio da ste vi studirali medicinu. To ste vi učili, vi to znate bolje nego ja. Iako sam ja studirao isto medicinu, ali vaša se više ceni u savremenom svetu. U svakom slučaju, moraćeš na kraju, Dikiću, da budeš ubijen najtežom smrću. Posle toga ćeš da budeš stvoren da vaskrsneš iz groba, to nije ne problem, a moraš da prođeš šibanje, u pola noći će da te uhapse, pa će da te šibaju sa, znaš kakim bičevima? Bič sa 13 kuka ovako, 13 kožica ovako, na kraju svake kožice je životinske kosti. I onda kad ti to zabije u leđa, bato, ono se zarije u tvoju kožu i onda on cimne ovako, pa ti pokida kožu. I tako 39 puta, bam, bam, ne znamo koliko puta su ga šibali. I onda ćeš da nosiš jedan krst tamo na Golgotu i onda će tamo da te zakucaju, bato, i onda ćeš da umireš. Jer pristaješ pod tim uslovom da imaš decu. Koji bi danas čovjek rekao pristajem da imam decu? Rekli bi, hvala lepo, ne trebaju mi deca. Bog pod tim uslovima pristaje da ima decu. Pristaje da se žrtvujem, sa ovima ću da živim kroz večnost i ovo što se bude desilo, to će da vide svi nebeski stanovnici i to će biti pouka da se više nikada ne desi pobuna u svemiru. Ali ja sam otišao polu korak unazad. Dobro. Zašto je on stvorio anđela koji će pasti i koji će nas, koji će, ajde, da kažem, postati Lucifer, postati đavo. Stvorio ga kao svoje dete. Stvorio ga kao svoje dete i dao mu sve najbolje. A to što on izabrao... Ne govorimo o Adamu i Evi, ne govorimo o drvetu, ne govorimo o pragrehu, nego govorimo upravo, ta zmija je zapravo oličenje zla. Ta zmija je zapravo satanska životinja, a ja govorim o satani. Ko je stvorio satanu? Pa isto ko je Adama i Evu. Znači, kad će da se desi pobuna? Mogla da se desi pobuna u vreme Adama i Eve, mogla se desi pre pobuna. Ali razlog je razlog. Šta je razlog? Razlog je to što čovek, isti razlog zbog koga se i Adam i Eva pobunili. Zašto se su se pobunili Adam i Eva? Kad su čuli postaćete kao bogovi. Ali to isto važi i za... Isto i za Lucifera. Znači, Lucifer nije hteo, to piše u Bibliji. Znači, slobodna volja je data i anđelima. Naravno. I Bog, i sam Lucifer kaže, zašto se on pobudio? To piše u Bibliji. Kaže: neću da budem stvorenje, hoću da budem stvoritelj. Podići ću se iznad zvezda nebeskih. Podignut ću se iznad višnjeg. Oborit ću višnjeg. Oborit ću Boga. On hoće da bude Bog. I to on isto rekao Adamu i Evi.
To isto on danas svima priča. Bićete bogovi, alo. Kako stvorenje? Neću budem stvorenje. Najmoćniji anđeo. Neću da budem stvorenje, hoću budem stvoritelj. Čekaj malo, ti će budem stvoritelj. Znači, slobodna volja koja je data i ljudima i anđelima, nosi sa sobom i iskušenje i odgovornost. Tako i u skladu sa tim se, mi, se gradi sudbina. Tako. Važi to i za anđele, važi to i za, i za, i za živa bića. E, upravo što ste rekli, to je najvažnija reč, odgovornost. Najvažnija reč. Opet se brinem za sebe. Opet se brinem, ne znam. Molit ću se za vas.